da se razumemo, mislim, sve nastalo kao najobičnija sprednja, zajednje, kako god hoće. Znači, to je bio, interesantno, bio je 14. februar 2010. godine. 14. februar. Marku, basisti, je bio rođen i bili smo kod njega. U to vrijeme Marko i ja smo bili u melodic death metal bandu koji se zove Scar Process. I, ne znam, onako, kroz neko piće i uopšte na cijelu neku konverzaciju, Stefan pitao, kao, bi hteo ti s nama da radiš kao grindcore band, kao projekat, kao, ne bismo svirali, nego kao snimamo tako nešto. Ja sam bio kao da, ali kao nećemo, ne bih samo da, mislim, ne znaš kakva je vaša ideja oko svega toga. Pa imamo po neko sprednje zezanje, čisto eto da radimo nešto ovako, da popijemo, dok sviramo, sve to pojedemo nešto, jer to i jeste bilo tako, mislim, Fernando je od skoro svako snimanje je bilo tako, skupimo se sa nikakvom opremom, znači stvarno krš opremom, imamo pivo, napravimo neku hranu tipa picu ili proju ili gibanicu ili šta god, dok u pauzama, znači, cirkamo, ako ima neke rakije super, ako nema, samo je pivo tu, odigramo malo pesa na Sonic Ecu, jednostavno druženje, znači ljudi se skupe da piju, da igraju igre, mi smo eto snimali grindcore. I onda kao, ma ne, šta god, kao možeš da pevaš o čemu god hotiš, da pišeš tekstove čemu god hotiš, kako god. Da, sem njih dvojice, mislim, ja nisam muzičar, ja ne znam, nimam strojen da sviram, svako je radio svoje, obojice su radili, već na tom periodu Marko je radio programiranje bubnjeva, ali to je bilo to. Znači, sirovo do maksimuma, grindcore iz spavaće sobe na neki način. I kao, ideja za ime, šta god, nemam pojma, kao, šta ti misliš, šta bi ti hteo, pitam me Stefan. Ja kažem, kao, Brando Konga Ultimate Experience. I njime, kako to ja, kao da ja. Sad, zbog čega i meni to pao napred. U to vreme, ne znam da li si čuo za sajt koji se zove Vukajlija. Da. Znači, srpski Urban Dictionary. Ja sam u tom nekom periodu i bio moderator na tom sajtu. I bio je jedan autor, ne mogu njemu da se setim nickname-a, koji je pisao neke definicije o Fernando Kongi, imao je čak i njega na Avataru i tako dalje i uvijek je bio kao govorio njemu u hvalospevima, naravno kroz sve šalu i ostalo i meni je to bilo toliko simpatično da neko to radi, čak sam te neke njegove stvari koje pisao na definiciji i ostalo što sam pokupio po sajtu gdje on tako objavljivo i iskoristio za ideju za neke prve tekstove, jer nisam znao kako to sklopim i kao znam čovjeka koji mi može dati inspiraciju, tako da on je indirektno bio neko koji je dao nalet svemu tome. Ali stvar je bila, da se razumemo, čisto zezan, čisto sprednja. Ideja, mislim, sa tim tekstovima, grindcore je sprednja. Mislim, grindcore-ovce obožavam i cijelu tu scenu, cijel taj pogled, zato što mnogo toga rade iz zezanja i opušteniji su i ne mare, jednostavno, mislim, vidjeti neki grindcore festival i te svirke, oni su ljudi totalno opičeni, totalno su ludi, ali opušteni su. Ne haju ni zašto, ne moraju to slušati privatno, aktivno, ali odu tu da bi se zezali, da bi bili najopuštenija verzija sebe. Nisu, kad mora kažem, kao sa, znaš, kragljama duboko ovde. Ne pate od te vrste metalitizma koja je veliki problem metala, bar iz mog viđenja, da gomila tih, čak tipa Blackera ili da je metal sam da shvatu toga, da stignu do nekog nivoa i onda kao to je dobro, to je loše, ovo nikako, kao ne može se meša ovo s ovim i tako dalje. Grinderi su, they just don't give a damn. Da. To mi bilo kao, radit ću ovako, nešto spredat ćemo se, ne volim tekstove, znači onako teško merdari, nije da ne mogu slušati takve bende, tipa Cannibale, Corpse ili slično, ali znaš, ne mogu da pišem o tome na taj način, nisam to ja. I onda s druge strane, neću da pišem o nečemu u čemu sam želeo da pišem, tipa vezano za Silent Hill ili za ono što sam pisao ovako za sebe i ono Silent Hill, znači inspiracija za tekstove Scar Processa je vezano bilo za Silent Hill. I onda, hteo sam nešto stvarno drugačije, da se okušao nečemu što generalno ne radim. I onda krenuo tako, znači, spredanje sa epizodama, čak malo, googlanja, gledanja YouTube epizoda, bih se podsjetio nekih stvari.
Zašto bih se podsjetio što sam i gledao relativno možda i previše ovih latino sapunica, ali to ću posle da nastavim cijelo telenovela, da. I njemu je bilo to fenomenalno, kao može, kao sve može da bude na takav način. Zašto kažem da imam iskustvo? Ja sam generalno rano ostao bez majke i moja sestra koja bi pogledala mogla bi isto mi bude majka, ali mi je bila starac. A generalno sa njenim, sa dvojicom sinova, mojih sestrića, sam odrastao čitav život. Mislim, pre toga. Mislim, uvijek sam ih zvao burazirima, iako eto, drugačija ta porodična hijerarhija. I tokom, znači, tih nekih godina, 97. 98. Toku večeri, kada je večera, to je jedna velika prostorija koja je kuhinja i trpezarija neka vrsta dnevne sobe i samo večeramo i na TV-u su išle telenovele, taj je bila Esmeralda, nešto je bilo od svega toga, Esmeralda, kasnije bi išle i La Usurpadora, i mi nismo imali izbora šta ćemo da gledamo, znači moji zajedno, znači njen suprug, nas trojica, morali smo to da gledamo, jer to je njeno vreme, znači ona ceo dan radi, znači na poslu, dođe kući, spremi ručak, počisti po kući, oko kući odradi sve svoje, spremni, znači svu tu klopu i ona je, da kažem, na neki način zaslužila to pravo da sat ili koliko već vremena se ne dira ništa na TV-u, znači ako se to gleda, to ćemo gledati i niko nima problema sa tim, mislim, ženi je to bio gušt, njoj je to bio ono vrhunac dana, zašto bi nekom kvario bilo šta i onda gledaš sve to, kao da kažem, i bez uvrede prema svim Meksikancima i Latinoamerikancima koji vole sapunice, dosta tih, mislim, scene sveže kao, mislim, cringe, ali svi su nekako to voleli, ali mislim, kao, krenemo se kezimo, da se smemo, ko idioti. Ona žena na sve, moj zajec je bio kao čutite, a njemu se pošto ima brkove, se onako smeši i to sve, tako da kontaš tu negde, pa smo umeli da pravimo te interpretacije, znači ono kao, duboke pogledaj sa tišinom i ostalo, ako se zagledamo. I to tipa radi Burazir koji živi u Kini i tamo, mislim, što radi i svira. I samo, znači, ga pogledamo sa drugog strana i gleda ovako. Bilo koje dana, bilo kad ono. Ja samo nastavljamo kao. Tako da smo se spreli oko toga. Ironija je što smo baš zbog toga krenuli da gledamo aktivno La Usurpadora kao čak i kad nije, da kažem, ta večer ili šta god, ono kao, si pogledao posljednju epizodu, pa kao jesam, možeš da kažeš, pa ono kao, znaš, kao pričamo o tome, ispredamo se, ono, da bismo imali kod čega da pravimo, zbijamo šali i ostalo. Tako da, s te strane sam isto imao iskustva sa svim tim, tako da je sve došlo, znaš, ono, već sam bio potkovan da nije sve to došlo na red. Opet, i kao što sam rekao, Grind korupcije se spredaju sa svim. Mislim, čak i kad je ono težak porn grind i tu je uzređeni spredanje, mislim, ne vjerujem da je neko od njih zaista tako. Ako jeste u tome, kao, ne osuđujem, ali kao, stay away from me. Ali što se tiče tog spredanja, to mi se nešto svidilo. I zato i nastalo sve to spredanje sa tom ne samo spredanje sa tom pop kulturom, već malkice i spredanje sa samom metal subkulturom. Jer opet se vraća na taj elitizam, metalci su samo u tom kao metalu, niko ništa ne gleda što nije to i svi se kao gade nečeg. Gomila njih gledala to potajno, kao što gomila ljudi gledala potajno Velikog brata kad se ovdje pojavio. Znači, svi su gledali, a svi se pravi da ne gledaju. Isto ti je kao, moram kažem, u svakoj sferi života danas. Ljudi su apolitični, a nisu apolitični. Ljudi kao nemaju stav o ovome ili onome, ali imaju stav. Svako ima neki stav. I ovdje je pogrešno bilo da je ispravan ili šta je pogrešno da je ispravno. Dakle, neću da ulazim u to, ali svi imaju neki svoj stav i svi... Kako možeš da sudiš da je nešto loše ako nisi pogledao? Na stranu droge, mislim, možeš vidjeti nekog teškog narkomana i shvatiti da to nije to, ali, znaš, kako znati da je neka knjiga zaista loša ili kako da je neka muzika loša ili šta je već, ili da li ti nešto sviđa ili ne sviđa ako nisi čuo ili nisi pročitao neka, znaš, vrsta žanra ili u književnosti ili u muzici, bilo koje umetnosti, bilo čemu, I tako da je sve to bilo ispredanje sa subkulturom, znači sam latino
telenovelama samim talom, pa i sa nama samim opet neki način, ako ne možeš da na sebi pokažeš i da ukažeš na neke svoje propuste, na neke svoje greške iz mladosti ili da kažem grehove iz mladosti, ako ne vidiš sebe, ne možeš sebe da pojmiš u svemu tome, kako bi moglo bilo čemu drugom da sudiš? Ili da kritikuješ ili da budeš, da izgradiš mišljenje, ako ne možeš da izgradiš mišljenje, čekaj samo sebi. Jer taj neko koji je gledao to sve i koji je bio sve tu, mislim, u tim prilikama da i konzumirao takav sadržaj, to jeste jedna osoba, mislim, i dalje sam ja, to je jedna druga osoba. Ja opet iz te osobe proističe neko ko sam ja bio umeđu vremenu, znači kad je nastao Fernando i ja koji sam sada ovde sa tobom. Tako da sve je to spojeno. Mislim, taj jedan krug povezanosti oko svih stvari koje radimo. Znam dosta načelaca koji, da ih vidiš, mislim, ne bi nikad rekao da slušaju metal i da su uopšte u svetu, da se razumeju sve to i da su mnogo posvećeni tome od mene. Jednostavno ljudi, to što slušaju što rade, to je njihovo privatno, ovako su sa strane obični, možda i korporativni ljudi, možeš tako reći. Ali jednostavno, to je tako. I zato mi je uvijek bilo, simpatično, sve to radimo na taj način na koji smo radili, znači kroz druženje, pre svega. Najbitnije je bilo druženje i uživanje ti nekim trenucima, zezanje, igranje pesa, stvaranje te neke muzike od koje nismo očekivali ništa, nije u kom trenutku, mislim, niko nije verovao da će to se desi na bilo koji način. I jednom tipa, da je bilo 11 ili 12 godina, nam je jedan lik iz Meksika, tad smo imali još uvijek aktivnu MySpace stranicu, ne znam, stao kao podršku, čak je delio bio, ne znam, svoje neke snimke, fotografije, pošto je kao bio neki kao Blacker ili šta će, ali imamo kao bilo to fenomenalno što mi radimo. Meni je bilo zaista smiješno, jer jeste meni muzika simpatična da je pustim, ali stvarno je bilo loše, ali to prvo izdanje stvarno bilo onako sirovo i uopšte nije bilo reprezentativno, ali bilo je nama simpatično. Onda se to nekom svidilo nama, mislim isto kažem, lik iz Meksika, ali to bio jedan lik dok nisam upoznao Pablo Barreru, sam bio pomenio lik koji je iz Ekvadora i koji jednostavno je došao te naše muzike, koji opet je, mislim, delimo zajednički prijatelji, ljude koje sam upoznao lično, koje on zna lično, a da se on i ja nikad nismo sreli. Ali redovno se čujemo, znači dopisamo preko Whatsappa, po neki audio ili video poziv, koji on jedan drugom pružamo podršku na svaki mogući način. I on se čak uključio sad u posljednje vreme i online intervjue sa ljudima iz undergrounda, tako da je i to simpatično sa te strane da je, eto, iz sveg tog nekog takvog zezanja, zajebavanja, nekog neplaniranog, neorganizovanog, nastalo nešto što je mnogo veće od svega toga, spontano, apsolutno spontano. Sa različitih faktora nekako se to sklopilo i nastalo taj ultimate experience. Wow. Ali kao to što sve raditi, ali bi mogli da nazovemo kao neka vrsta umetnosti, kao ne bih rekao slobode, ali bih rekao kao da ne bude neka etiketa na to, razumeš, kao bude samo opušten. Pa jeste, mislim, sve... Ili šta bi ti rekao, ne znam, koja je poruka, kao koja je esencija? Ovo mi stvarno tera da se zamislim na tim pitanjem, baš je poruka. Pazi, nikad nije bio ideja da se pošalje bilo kakva poruka. Može baš zbog toga i svima to je interesantno, zato što ne postoji ništa da možda je neki način može značiti kao kada neko krene se bavi nekim hobijem, nekom nišom umetnosti, tipa možda rezbarenjem ili tako nečim, može od toga stvoriti nešto što je mnogo veće i što može da ga, što je lukrativnije zaista. Imam baš prijatelja koji, eto, zanimljivo, isto mi je kolega na poslu kao što je i Stefan i koji opet i on bio na neki način vezan u sam rad jer je odradio
nekoliko artworkova, mislim, jedan omot, mislim, ti njegovi crteži su korišćeni za par omota, čak i je jedan mini logo koji smo koristili među vremenu, on odradio, Bane, on se bavi tetoviranjem, ali je sam pravio dot tetoviranju kao i sam pravi svoje ručne mašinice za brijanje za tetoviranje i prodaje ih po svetu, toga je napravio svoj posao i to je nastalo isto tako, znači samo eto krenuo da radi, pa je to postavljao na svojim socijalnim mrežama, pa je neko rekao je bi napravio meni i od tog jednog da bi napravio meni je nastao posao, znači da je on morao da se to organizuje, da ima legalan posao, apsolutno što se tiče toga i da nije stizao da isprati često porudžbine, pa je imao i mesecima unapred porudžbine koje moraju da odradi da šalju, jer je sve sam radio, nabavku, sve u potpunosti, tako da mogu reći da je i on nastalo na taj način, da sigurno nije unosno, mislim nama nije unosno s te strane, ali nikad nije bilo pointabulno unosno kao što sam rekao, već je jednostavno sticaj okolnosti koji se dogodio i otprilike to je jedan lep talas za koji poželiš da nestane na neki način, ali ne da bi od toga profitirao, već je samo lepo pričati. Ljudi generalno ovako vole da čuju kako je sve to nastalo. Ljudima je to interesantno, zanimljivo. Ono što mene zaista nervira, mislim, moram to da kažem ovako iskreno, gomila njih kojima sam pričao o tome me redovno pita kao, jel svirati dalje? Ja uvijek kažem, mi nikad nismo svirali uživo, bukvalno nikad nismo svirali uživo bilo gde. Bio je jedan izuzetak, ali to ću da kažem, ne pomenem, znači nismo aktivan band, bili smo uvijek nas trojica. Stefan, gitarista, Marko, basista i ja kao vokal, tekstopisac, oni su odrađivali sve ostalo i produkciju i kucanje bubnjeva i sve ostalo što je trebalo da se odradi. S tem, kad smo snimali Un momento por Esmeralda, tada smo angažovali našeg prijatelja Miloša kao bubnjara i tada jedini put kada je taj band svirao uživo na taj način je dok su oni svirali, mislim, vežbali tu muziku i dok su to snimali, jer to je jedina pesma koja je snimljena sa pravim bubnjevima i koja je u fullu snimljena studijski. Čak ja nisam uspio da sviram sa njima, jer uvijek je bilo to da ja radim da neko slobodan, da su se menjali, još je bilo tokom COVID-a, kada je bilo tih, da kažem, restrikcija kretanja i onda su oni to snimali u sessionu, znači malo po malo, to nikad nije bilo sve u fullu odrađeno, tako da, eto, kažem, ljudi redovno pitaju da li sviramo, kažem, ne, nikad nismo, mislim, kao ne stvaramo, i za band koji nikad nije svirao, nije zajedno uživo, niti bilo gde je nastupao, mi smo odradili nevjerojatnu stvar, a da to nismo ni htjeli, da jednostavno se desilo.